U Srbiji do kraja dana promenljivo oblačno i nestabilno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom, a lokalno su moguće kratkotrajne vremenske nepogode praćene obilnim padavinama, gradom i jakim vetrom, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod. Jutarnja temperatura iznosiće od 14 do 18, a najviša dnevna od 23 na severu do 28 na jugu i jugoistoku. Vetar će biti slab i umeren, zapadni i severozapadni. U Srbiji će prema izgledima vremena za 7 dana do 4. septembra u četvrtak biti promenljivo oblačno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom, uglavnom u istočnim i južnim krajevima. Zatim, do kraja perioda biće pretežno sunčano, a temperatura u većini dana iznosiće oko prosečnih vrednosti za ovo doba godine. Usled očekivane biometeorološke situacije, cerebrovaskularnim bolesnicima i osobama sa disajnim problemima se savetuje izvesna opreznost. Smanjenje radne sposobnosti, razdražljivost i reumatski bolovi se mogu javiti u vidu meteoropatskih reakcija. U saobraćaju se i dalje preporučuje povećanje pažnje.